Pozdrav svima ljudi, Brunkel s vama tu i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje napokon. Evo ga. Evo, napokon to preživljavanje, ja mislim da ćemo ovdje napraviti kuću. Ovdje će biti dobro mjesto. Odmah ćemo ovo napraviti ovako. I idemo odmah ovako sada. Ne, napravit ću ovako. Ovo. Cepam. Dobro, što sam se udario. I sad samo poveću difficulty. Ne znam nije zbog čega. Ovdje ima šuma. Ima puno drveća, nećemo ništa saditi drveća, jedino kad nam nestane. Treba će mi još drveća. Evo što imam 5. Pa ćemo imati pita brdo. Ono tamo ovca. Jeste, ono je tamo ovca. Pa ćemo je ubiti. Ne znam što sam to. Najbolje mi to je hrast. Mislim u Minecraftu. U stvarnosti ja nemam pojma. Ovo će mi sigurno biti dovoljno. Ne! A ti... O, dobili smo tu jednu zlatnu vunu. Ona je pozlačena. Poslije ću većati difficulty. Znači to je preživljavanje. Tu ću samo ja biti. Ovdje će nam biti... Ne. Evo ovdje će nam biti kuća. Mislim vrata ćemo na kuće. Koliko ima stekova? Imam. Sigurno će mi staviti. Vidi što mi je zarasla trava u kući. Kosilcu uzmemo i ona.
Sad sam ispao. Bolje da ja malo uzmem malo drva. Idem sada u kuću jer će mi ubrzo doći mobovi. Sam ih ja još nisam uključio. Znači vrata da obilježim, a i malo ću se gore penjat, da malo promatram. Gdje je Gabi? Ha? On se slučajno sam bio zaustavio. Znači onda sam nešto da zaustavim. Evo ga. Evo ovdje imaju mobovi. Ja ću pauzirat sada. Evo ga, dan je došao. Tako da mi ovo ne smeta. Ubio sam bio Endermana, nije mogao ništa. Ja sam bio popio na kuću. Ne, to što mi se oko puno zašto. Dobro, ajde. Bio sam se borio sa skeleton, ovo me stavno me daj, od spajdera, nema vuni. Kako se čuje ova budala? Ova budali? Učeni. Evo ga, ubio sam ga napokon. Vidite vi samo koliko ja završio sam bio dovršio. I sve sam tu. Tako. Samo nimam vune. Malo sam se udaljio puno od kuće. To je ta noob kuća, kako bi rekli, na početku. Evo još jedna ovca. Ovdje 15 sivi ovci. Dajte mi mač. Eno ovci ima i dosta. Mislim kad mi zasmeta. Ne, evo ovaj gađe sad. Ovaj ćemo ovdje. Dobro. Sam da on otiđe od mene jer ja imam health mi je. I evo ga, imamo dosta. Kupio sam level. Eto, drugi level. Da, ovdje nek bude tu. Pa zar ja nisam kupio ovdje?
Tu ima uglja. Znači morat ćemo i ovo. Samo ne želim da uđeš u vodu. I sad tako, za početak, sviđa mi se vrata od bura. Tamo se sviđaju vrata, ali vidio sam, moraš i ti biti. Bježi, samo da bježim od njega. Pa ja ovdje sam imao vun, ja sam je ovdje obilježio. Biće dobro da ukrasim onu kuću. Mora će biti isto. Kako me nervira. Nema ni hrane, nema ničega. Morat ćemo zaklati ovu kokošinu. Koko! Eto ga. Sad moram naći još jednu ovcu. Opet ne vidio kriper. Taj glupi kriper. Znači ja sam ubio 50 miliona ovci i nijedna. Imam jedan kost, imam jedan kost. Tako ćemo mi napraviti. Opet nisam ja napravio. Eto ga imam. Nemam ni hrane, nemam ničega. Tu je najgore. Koliko ja to snimam? 13 minuta. Sam da ovo snimam. Da sebi napravim krevet. Imamo, hoću napraviti bijelu vunu. Ne. Ovo vam se sviđa. Vuna samo. Znači ja moram ubiti, moram naći jednu bijelu ili sivu ovcu. To ćemo samo još u ovoj epizodi. Nemam ni hrane, nemam ničega. Evo taj glupi skeleton što je tu.
evo ga tamo, ono, kako ću reći, bor, našao sam je bor, samo što nema ovci, šta ću sada, nema ovci, ovo je neka špilja tu nećemo sada, to kad budem u nekoj epizodi. Je li ono ovcama? Jest ovca. Vidite što ima gljiva, pumpara. I evo ga i željezo, samo što ja sad to neću kopat. Da mi to odmahnu. Ja nemam niti na hrani, nema ničega. Evo ovdje. Ubit ćemo ovdje. E tako, sad se crpla. Volio bi da je više puta. Lijepo da. Ne želim ubijat kravu. Čekaj da se ja najdem. Gdje me nosu sam? Kokoš. Mislim neću bija kokoš, ima malo kokoški. Netko bližemo se kući. Samo da možemo šprintati, bilo bi da možemo brzo trčati. Ili bi pravo super. Samo ovaj. Zašto? Table. Eto ga, sad ćemo mi imam ja sreću. I napravit ćemo vrata. Ova se vrata sviđaju. Eto ga. Tu su ta vrata. Ćemo mi da ospavamo i da završimo epizodu. Za svim sam gore imamo. To je bilo to za ovu epizodu. To je bilo to za ovu epizodu. To je samo to prva epizoda preživljavanja. I čao!